pitanje kviza znanja je, otkako znam za sebe, htio sam biti gangster. Citat je koji započinje filmski klasik. A, dobri momci, B, kum, C, malo dobrih ljudi. Baš smo se primili ovih filmskih pitanja. Da li možda znate koji od ovih filmova? A, sam gledala B, tako da... mislim, bili tamo neki, ono, mafijaši, pa B. B. Da li je B točan odgovor? A. Nažalost, ne. Međutim, možemo još jednom pušiti od još jedno pitanje dati odgovor. Za moravski krug kažemo da je krug sa koliko kora? A, 10, B, 7, C, 0. Nemojte srljati, jako jednostavno pitanje. Samo treba malo ovoga, samo treba malo razmisliti. Sigurno ste čuli tu frazu milijun puta. Bez obzira što nismo na moru. 10 kora. 10? Vi ste sigurni? Ja nemam pojma, osnovno. Ništa ne sugerira. 7. Za monarsku mur kažemo da krug sa koliko kora? A, 10, B, 7, C, 0. Vaš odgovor je? B. B, 7. Da li je 7 kora u pitanju? Ne! 7 kora u pitanju. Pustili se. Zaletila se malo pa smo ipak